Shop Park u Gornjem Milanovcu svakog vikenda organizuje raznovrstan zabavni program kako za decu, tako i za odrasle. Tako će sutra svi posetioci ovog tržnog centra imati priliku da uživaju u izložbi old timera, čiji će se vlasnici svih krajeva Srbije okupiti na tom mestu. Drago mi je da obavestim javnost da će se sutra održati izložba old timera, gde će se sa svih strana i svih različitih gradova uputiti old timeri i imat ćemo jako lepu izložbu koja će biti interesantna za Gornji Milanovac, prvi put u Gornjem Milanovcu, kako za naše Milanovčane, tako i za ostale okolne gradove. Izložba, na kojoj će biti prikazani automobili stariji od 30 godina i više, počinje u podne i bit će otvorena do 15 časova.